Gospodine ministre, nalazite se u privremenom poslu u bolnici Novi Pazar. Raportira komandant bolnice, potpukovnik dr. Predrag Krstić. Ljudi nam izlaze u susret, sve što je trebalo, sada imamo unapred. Veliku saradnju imamo i sa našim odnosnim jedinicama vojske. Svi smo u jednom ovom poslu i radimo. Ima li opreme zaštite i to je imati sve to? Verite, smo preuzeli više narodnosti sa podnevno upozorama i vi znači. Pritiski tehnici koji izašli u crvene zone, kako je gledan da je ovaj ima nešto pre toga je skinula ličnu zaštitnu opremu, ostalo je u svoje zaštitne opremi, sve jedno Hvala vam. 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 Hvala vam